Pravo na informaciju i adekvatno informisanje jedno je od osnovnih ljudskih prava i obaveza svih nas je da, promovišući ga i štiteći, novim generacijama omogućimo da ovo pravo i koriste. Stoga je namera da projekat COVID i pravu info bude samo jedna u nizu aktivnosti posvećena ovoj temi među mladima. I mladi i udruženja sa teritorije naše opštine mogu se uključiti u ovaj projekat u okviru nedelje medijske pismenosti, koja se obeležava i na globalnom nivou od 27. do 31. oktobra. Naše jedno, da kažem, saradničko udruženje Intermedije iz Blaca realizuje jedan zaista interesantan projekat, baš povodom nedelje medijske pismenosti. Vezano je sa samim ovim COVID stanjem i uopšte, da kažem, funkcionisanja rada u toj vanrednoj situaciji. Naime, u četvrtak i u petak od 17 časova putem, da kažem, platforme Zoom te aplikacije se izinteresuje oni učesnici moći će da se uključe i da prosto u nekim bitnim radionicama, predavanjima govore zapravo o toj temi medijske pismenosti, kako ona danas utiče na mlade. Projekat COVID i pravu info prvenstveno za cilj ima medijsko opismenjavanje mladih. Šta su to bitne informacije, kako one funkcionišu, kako se zapravo te medijske informacije prenose, kako da razdvojimo pravu vest od lažne vesti i tako dalje. I zaista to su neke stvari o kojima mladi veoma retko govore i o čemu veoma retko obraćaju pažnju. I zaista ovaj projekat je namenjen prevashodno mladima Topličkog okruga, jer se realizuje zapravo na teritoriji Topličkog okruga, ali eto, sticam okolnosti, imali smo želju zaista jedan kvalitetan projekat da se uključimo i mi, tako da smo uključili, kažem, i mlade sa teritorije opštine Raška, zatim mlade sa severa Kosova i Metohije, tako da neće bukvalno biti projekat samo baziran na jednom okrugu, na jednoj opštini, nego će eto moći da se prijave svi zainteresovani učesnici zapravo iz Srbije putem njihove Facebook stranice, Intermedija udruženja iz Blaca, gde će moći da proprate te korake koji su im neophodni u prijavi na događaj i da eto saznaju i nauče nešto novo. Pored toga što će kroz radionice i predavanja mladi imati prilike da shvate šta je prava, a šta lažna informacija, imaće prilike i da se stave u položaj i, na primjer, pošto je tema, da kažemo, i COVID i cijela situacija oko COVID, da se stave uloge kriznog štaba u način prenošenja informacija, gde te informacije treba da spoznaju, kako da filtriraju ono što je bitno, ono što je realno, nerealno i tako dalje. Tako da zaista interesantna je tema i eto, iskoristio bih priliku da pozovem i udruženja s teritorije naše opštine koje se bave prevashodno mladima, da je to na Facebook stranici Intermedije udruženja iz Blaca proprate ovaj događaj, da se uključi, da učestvuju u ovoj dvodnevnoj radionici koja će biti online. Nikola, vi radite sa mladima, iz vašeg iskustva, da li su naši mladi medijski pismeni? Pa, nažalost, ne mogu u potpunosti da se složim. Nekako mi deluje da mladi previše vremena provodi na društvenim socijalnim mrežama, ali generalno vrlo malo vremena koriste u, da kažem, nekim realnim okvirima da se upoznaju sa nekim vestima. Većina prati, da kažem, dosta žutu štampu. Znači, zaista teško je, da kažemo, da nekako mladi mogu da odvoje je ono senzacionalističko od, da kažem, proverenih vesti i zaista ima, da kažem, neću da kažem u potpunosti da nema, ali opet ima mladi koji znaju to da razdvoje, koji znaju kako, koje vesti, koje portale, sajtove da prate tako i dalje, ali opet treba napraviti neku razliku i prosto uputiti mlade na pravu adresu kako da spoznaju sami informaciju i kako da razlikuju pravu vest od lažne vesti. Nedelja medijske pismenosti je prava prilika da se mladi što više edukuju. Mladi su nekako naša budućnost, na njima zapravo sve to staje i zaista trebamo od najranijeg uzrasta da ih zapravo uključujemo u sve te neke stvari, da spoznaju da bitnost tih relevantnih informacija do kojih mogu doći, kako da se informišu oko nekih informacija, gde mogu sve to da potraže, tako da je prvenstveno projekat i namenjen svemu tome i da oni prosto zapravo sa stečenim takvim obrazovanjem, tim informacijama, pa svojim kasnijim vršnjacima te informacije podele, ponude i da zapravo budu na neki način informatori drugim mladima.